Katarina Grujić kao da jedva priželjkuje da bude zaprošena i da dobije dete. O tome najbolje govore naši paparaco snimci nastali pre nekoliko dana u Beogradu. Katarinu Grujić sačekali smo da završi snimanje emisije subotom popodne kod Marije Lazić, a onda smo pošli za njom. Pre izlaska popravit će šminku. Nju vozi sestra, rođena sestra. Tata ima slobodan dan. Svratile su do pumpe jer je Kaći pao šećer, pa će pojesti nešto slatko. Da, znao sam. Nekoliko slatkiša je kupila. Sestro moja, reci mi šta te pitala. Ona devojka tužno pogleda. Ona devojka tužno pogleda. Usput svraćaju do jednog vrtića. Ako te zame upita, recio ja te molim. Da... A pa da, Kaća je i ponosna tetka. Vidjet ćete sad koliko se brine o svom sestriću. Ona zna da bude dete, tome gnjavi i golica. U rukama njenim toplim, ja poletim kao ptica. Kad mi ručak baš ne prija, namrštim se bar na kratko. Iz čarobne torbe svoje, ona vadi nešto slatko. Mali u stvari više voli da je sa tetkom nego da je kod majke.